Dragi prijatelji, veliki pozdrav i dobrodošli u ovaj video gde ćete da upoznate jednog mog dobrog prijatelja i velikog biznismena Iliju, koji trenutno živi i radi u Novom Sadu. Inače je živeo i radio u Londonu, u stvari radi u Londonu i u Novom Sadu, u Srbiji, Hrvatskoj i svuda na Balkanu. Zdravo Ilija, dobrodošao. Zdravo Luno, hvala na uvodu. Pa još uvek živim u Londonu, ali radim i putujem, kao što se i zove naša platforma za poslove na daljinu, Be Happy Work and Travel. Pored platforme, u posljednje dve godine smo osnovali udruženje u Srbiji i Hrvatskoj. I tako smo došli na ideju pre nekoliko mjeseci da pokrenemo projekat koji je jedno ministarstvo pri Vladi Republike Srbije podržalo. Projekat se zove Ista šansa. Ista šansa projekat je namenjen ljudima koji žele da promene svoju karijeru i da rade poslove na daljinu. To sam, samo da još ovo kažem, pa ćeš ti da nastaviš naravno sve. Hoću naše dragi prijatelje koji nas prate da predstavim, znači, Iliju kao vlasnika firme koja je registrovana u Londonu, Be Happy and Work and Travel. To je platforma za ljude koji žele da rade na daljinu. Znači, preko interneta, online, biznis, poslovi, ovo će verovatno da vas interesuje. Bez obzira da li radite, to bi bio ekstra posao, ili ne radite pa vam treba posao. Ilija će sve o tome da vam kaže, i o udruženjima i o projektima koje je napravio. Znači, imate šansu, jer je ovo, tako se i zove, jedna od njegovih projekata, imate šansu da dobijete posao i da naučite mnogo toga. Evo, Ilija će nam pričati o tome sada. Hvala. Pa, na ideju sam došao uopšte kako za Be Happy, da tokom korone prve godine želeo sam da promenim svoj život i posao pre svega. A onda menjaš i život. Bavio se računovodstvom 12 godina, radio sam u Beogradu i Londonu i volontirao sam u Srpskoj pravoslavnoj crkvi u Londonu. I prvo leto te 2000-te, kad je baš bila korona u punom jeku, iz Beograda kad sam bio ovdje, otišao sam za Tinu. I tako, neki dan posle toga otišao sam na plažu, kad sam vidio 20 ljudi rade, imaju laptopove i rade s plaže. Ja sam rekao, šta ovi ljudi rade s plaže, ne može se voda kupiti na ovoj plaži, neka mala plaža. Ja ih pitam, šta vi radite, ko ste vi? Kaže, mi smo digitalni nomadi. Ja iskreno nisam znao ništa o digitalnim nomadima. Nikad nisam u životu čuo. Znao sam poslove na daljinu, već su krenuli tad, pogotovo u Engleskoj, koja god mogu raditi na daljinu. Tako sam vratio se iz Atine za Beograd, pa iz Beograda za London i došao sam na ideju da ja nešto pokrenem što ima veze poslovima na daljinu. Znači da čovjek nije vezan za kancelariju, da možda radi, evo ja sam prošle nedelje bio u Lici, radio na selu, eto, sad sam u Novom Sadu, bio sam u Zagrebiću, sad uskoro idem u Albaniju da promovišemo naše udruženje. I tako je to sve krenulo. I onda sad da vam kažem nešto o ovome projektu. Što... Kako je to divno da čovjek dođe na ideju da promeni kompletno svoj život, stvarno. Pa, onako, nije lako, ali ja sam imao skromne cilje. Išao sam step by step, korak po korak. Prvo sam osnovao website. Sljedeći korak, išao sam na kurseve i to sam papreno plaćao kurseve i video sam da su mnogi kursevi čista prodaja magle. Govorim ja apsolutno i na srpskom, i na hrvatskom, i na engleskom, prodaja magle. I kad sam, jedno mi je bilo krivo što smo mnogi prevarili, ali dobro, to je valjda normalno. I zato sam došao na ideju da napravimo jedan narodni kurs. Prvo da država, eto, Srbija i evo i u Hrvatskoj radimo i sad evo i u autonomna pokrajina Vojvodina, da nam određena sredstva ili nam pomogne bilo kako. I mi tako smo omogućili svim kandidatima da ništa ne plaćaju. Tokom 16 nedelja, evo sad smo već u 14. nedelji,
imamo 44 kandidata. I od 44 kandidata odabrali smo 12 ljudi koji će nastaviti sa nama, bit će naši koordinator i evo ovom prilikom možda da kažem da imam čast da je Luna jedan od kandidata i naša poznata youtuberka koja ima veliki potencijal jer se već bavi društvenim mrežama i veoma uspešno da se bavi. I poslovima na daljinu. I poslovima na daljinu, tako da nam može mnogo pomoći da i YouTube-u napreduje me, da se čuje glas. Ovaj projekat se završava 14. jula. Biće dodala sertifikata. Tokom 16 nedelja kandidati su se mogli upoznati sa različitim poslovima na daljinu. Digitalnim marketingom, email marketingom, SEO, znači internet oglašavanjem, kako pokrenuti Google kampanju za, na primjer, neki oglas. Evo, baš i političari neki, na primjer, su shvatili da Facebook i Instagram ne shvataju ozbiljno glasači, na primjer, i mi pokrenemo jedan Google kampanju, za primjer, za jedno mjesto uzmemo i nekom to iskoči na internetu kad on nešto ozbiljno čita. I onda ljudi ozbiljnije vide tu reklamu. Na Facebooku i Instagramu je mnogo svega i svačega. I nekad čovjek kad hoće da pročita neki oglas, on to ne vidi. I to je jedan, znači, onda neki ljudi nisu uopšte verovali da neko zarađuje, na primjer, na Facebooku oglašavanju. Znači, radimo i s ljudima što se tiče Facebook oglašavanja. Radimo s nekim ljudima na Instagram oglašavanju. Generalno, svim vrstama digitalnih poslova. Znači, i bukvalno, kao što sam rekao na početku, narodski smo kursi, ali bilo je značajno da ljudi poznaju engleski jezik. Znači, ne treba nikakvo školovanje. Imali smo u saradnji sa HubSpot Academy i sa Google Analytics Academy, gde ljudi, naravno, za džabe polažu određene kurseve, šta ih zanima. Svi koji nisu dovoljno dobro znali engleski jezik, pomogli smo to da polažu ispite preko Zoom meetinga, gde mi objasnimo nekad pitanje na srpskom, hrvatskom. Imamo ljudi iz Makedonije isto. I tako, to je to, otprilike. Izvini da prekinem sada, samo da kažem ovo, da onim ljudima koji možda nisu razumeli, stručne ovako, vi ste u stvari napravili, osnovali grupu i projekat gde ste davali besplatno ljudima sve kurseve, je li tako? Tako je, sve besplatno. Mislim, to ljudi treba da znaju, to je nešto što se nigde ne pruža takva šansa, jer ovo se stvarno lepo zove šansa za možda da čovjek počne novi život, da počne novu karijeru, da počne nešto novo. Besplatno, to nigde ne postoji. Pa baš je to poučen svojim. Ja sam krenuo pre 2 godine, džabe što sam doktorirao ekonomiju i još svašta nešto išao. Ovi novi poslovi, znači, zašto je to šansa? Ja, evo, ako se išta dešava, mnogo stvari se dešava loše u ovom svetu u kojem živimo, ali baš sam danas pokrajinskom sekretarijatu pričao, ali ono što je sigurno, da svako ima šansu da radi na daljinu za američku firmu, za britansku firmu, za firmu iz Indije, iz Kine i tako da bilo koje kraja svijeta. I pritom, ako neko stvarno odluči da odvoji vreme, mnogi su, na primjer, tokom kursa želeli, ali nisu uspeli zato što ne veruju sami sebe, ne u nas, mogu verovati u nas, ne veruju u nas, ne veruju sami sebe. Svako može promijeniti svoju karijeru danas. Yes. Nikad lakše. Yes. Bez fakulteti, evo ja nisam normalno da zagovaram fakultete, ali nažalost svijet se drastično mijenja. Yes. Naprimjer, mi imamo saradnju sa stvarno dobrom akademijom iz Amerike, stvarno oni su shvatili novi svijet. Znači, svi sertifikati su oročeni na godinu, dve. Znači, ne može diploma da vredi za ceo život kad se ekonomija, kad se sve menja. Yes.
I tako da, eto, to je šansa, znači. Ali ja ne mogu da verujem koja je to, mislim, ja od početka znam jer sam deo tima vašeg, ali koliko je to šansa za ljude i da što više ljudi to treba da sazna, shvati, nauči toliko toga od vas, šta sam ja sve od vas naučila, mislim, stvarno neverovatno, mislim, oduševljena sam ovim što radite. Hvala puno. Prvo, mi nismo stvarno bili prodavači magle, mi smo se skoncentrisali na projekat, na sve. Imam određen broj ljudi, nije dovoljan na YouTube-u, ali mi smo skoncentrisali pre svega na posao i da izgradimo određene ljude da mogu početi da rade. Pritom gradimo platformu našu, znači gdje nudimo usluge digitalnog marketinga, politika advertising ili političko oglašavanje, graphic design, voice-over ili ti pozemljivanje glasova i mnogo drugo, neke stvari što planiramo za Kinu i možda sam nešto propustio i naravno projekat Ista šansa. Projekat Ista šansa od jeseni, pored na našem jeziku, bit će i na engleskom jeziku i zvaće se Open Balkan, gde će mladi ljudi iz cijelog Balkana biti uključena grupa, baš jedna grupa mladih ljudi od 18 do 25. Biće ovaj postojeći koji svi su dobrodošli, ali bit će ova grupa testirana koja su jako informatički jaki ljudi, valjda po rođenju, ne po obrazovanju, i regularna grupa ljudi gdje su svi dobrodošli, to je to. I kada, znači ovaj projekat koji se završava uskoro? Završava 14. a ova dva počinju 20. septembra. Rok za prijavu je 1. septembra. Krajnji rok za prijavu je 1. septembra. Ono što je različito od ovoga puta, bit će testovi engleskog jezika. To je najveći problem koji smo imali. Nije uopšte problem da naći poslove. Problem je engleski jezik. Što se shvati na vreme, evo sad ima dovoljno ko nas sluša, da počne da radi malo više na engleskom, da sluša, barem može da sluša na televiziji, da shvati to ozbiljno. Jer mnogi ljudi su stidljivi, to im je veliki hendikep. Neće da priznaju koliko ne znaju engleski jezik. Tako da imaju dovoljno perioda. Eto, ako se spreme sad, celo leto, svaki dan jedan sat, nedeljno je 7 sati, pa koliko je to mjesečno i tako da. Tako da mogu imati, to je jedina sad novina, znači bit će testiranje svih kandidata pre samog upisa. Da, ali treba ljudi da znaju da taj engleski nikako ne treba da bude savršen, jer nikad ne može da bude savršen zato što mi prosto, to nam nije maternji jezik i niko ne govori perfektno bilo koji engleski jezik. Mislim bilo koji je američki ili engleski ili tako. Ali ljudi treba da znaju, ne treba da se stide i treba malo više samo da usavrše, da znaju, da razumeju malo i tako, nije to nešto da sve mora da znaju. Pa baš tako, nije to, poenta je, jer nije uopšte, na primjer, neki imaju ljudi se boje pisanja, nije problem pisanja, najvažnije je da razumeju jezik. Problem ima danas X aplikacija gdje čovjek može, iako ne zna dobro da piše engleski, da ima, znači, grammar check, neki, neko ko mu proveri. Tako da nije problem pisanja, ono što se boje, problem je da se razumiju kurseve. To je najvažnije. Da. Mada, eto, mi nudimo i tu pomoć. Mi imamo Zoom meetinge gdje objašnjavamo ljudima na našem jeziku. Prilikom polaganja ispita isto objašnjavamo pitanje, nekako i čovjek ne razume. Tako, stvarno smo se trudili tokom 14 nedelja, imamo još 2 nedelje. Da što više ljudi polaže kurseve. Svako je napravio neki svoj korak. Odabrani kandidati su napravili veći iskorak i mogućnost posla i to je totalno nešto drugo i za svaku pohvalu. Drago mi je što si ti deo našeg tima. I meni je drago. Samo da još ovo ljudima pojasnimo, pošto mi smo radimo non stop, da treba ljudi da znaju... da je sve to, sva predavanja su preko, znači, interneta, preko Zooma, online, nigde ne treba da idu. Samo se uključe na link i tu su u mitingu gdje dobiju predavanje od sat vremena, razmene iskustva, teme i ostalo.
Da, apsolutno sve je online, znači sve je preko Zoom meetinga, mi imamo, zakažemo Zoom, vi kliknete, evo gledate s plaže neko, evo moja sestra, nju bi pohvalio iz Hrvatske, odlučila, ima troje dece, malu bebu i nikad nije propustila ni jedno predavanje. Znači, nekad imaju iskušenja i sve, ali nikad nije. I tako da se trude mnogi. Imamo divne kandidate. I ono, baš mi je puno srce i drago mi je što su i državne neke institucije prepoznale Ministarstvo turizma u Hrvatskoj, naš projekat, tamo radimo i nešto u vezi turizma i promocija digitalnih nomada, radnika koji putuju i rade, pa projekat ovdje Ista šansa, pa projekat koji će ići u Albaniji i Makedoniji Same Chance Open Balkan, znači Ista šansa Otvoreni Balkan. To je jedna divna ideja što je naš predsjednik Republike Srbije pokrenuo inicijativu da se zemlje Balkana koje čekaju već Bog zna koliko godina da uđu u Evropsku uniju, da se prvo same integrišu, srede, da nemaju granica, da studenti mogu studirati gde žele, da radnici rade u bilo kojoj zemlji, da će raditi u Albaniji, Srbiji ili Makedoniji. I mislim iskreno, ovo nije politička rečenica što ću reći, da je to najbolji patriotizam i odnos prema Kosovu i Metohiji, znači da bude jedan slobodan prostor gde ljudi mogu slobodno otići bez granica i do Albanije i do Makedonije i ako Bog da uskoro će i Crna Gora biti deo te inicijative i očekuje se i Bosna. Da. Stvarno, mislim, ja već sam rekla kako sam ja oduševljena svim ovim i drago mi je da imate podršku vlasti, u stvari države, političara, Skupštine Vojvodine, Srbije, Hrvatske, da vas podržava vlast u smislu da je prepoznala u vama veliku budućnost u stvari. Pa, znači, desilo se mi, evo, nikakve veze. Desilo se bukvalno s normalnom pričom, razgovorom, poštovanjem ljudi, prezentacijom. Tako su se stvorili kontakti. Ništa, nešto preterano. Dobro, možeš li sada više da nam kažeš o tim projektima? U smislu, vi poseban projekat je u Srbiji, a poseban projekat je u Hrvatskoj, je li tako? Ili je to jedan isti projekat? Što se tiče ovog Iste šanse, to je znači projekat bio namenjen, podržalo ga ministarstvo ovdje jedno u Srbiji i uprava za saradnju sa Srbima u regionu, ali naši su kandidati bili i drugih nacionalnosti i to nam je drago. Što se tiče budućih projekata, da, to se posebno u Hrvatskoj radi, pošto imamo udruženje u Hrvatskoj registrovano u Zagrebu i za Srbiju u Novom Sadu. Da. Što se tiče ovih novih projekata, oni će biti većinom, nosilac projekata će biti udruženje u Novom Sadu, što se tiče Iste šanse. Da. Dobro, znači ljudi treba da se prijave, reći ćeš nam kako i gde da se prijave, a u principu taj novi projekat počinje tačno kada? Ponovim kako se kandidati mogu prijaviti za novi projekat Ista šansa koji kreće 20. septembra. Prijave su do 1. septembra. Mogu se svi prijaviti ko želi da bude u grupi gde će biti delimično predavanje na srpskom i hrvatskom jeziku. Znači, bitno je da imaju B2 ili C1 znanje engleskog jezika. Ovaj put ćemo proveravati znanje engleskog jezika u nove kandidate. I bit će druga grupa gdje će sve biti na engleskom jeziku. Znači, to će biti za uzrast od 18 do 25 godina. Za decu Balkana, za omladinu Balkana, znači, mogu se prijaviti bilo koje države Balkana, što podrazumeva Slovenija, Hrvatska, Bosna, Srbija, Rumunija, Bugarska, naravno Crna Gora, Albanija, Severna Makedonija i Grčka. Bilo kogod želi. To će biti posebna kampanja. Ali naravno i naše djece koja znaju engleski i sve koji mogu sve da prate na engleskom.
poenta prekvalifikacije za poslove na daljinu, da neko dopuni svoje znanje, da može da počne da radi neko od globalnih platformi poput Upwork, Freelancer, naše platforme, mnogih drugih platformi i firmi širom sveta. Poenta je da, da kandidati imaju nedeljno, ali ovaj put ćemo stvarno gledati i pričati svakim kandidatom od 5 do 10 sati nedeljno slobodnog vremena. Ko nema to vreme, ne treba ni da se prijavi. Iskustva ovoga prvog projekta su jako lepa, ali mnogi kandidati zbog posla, a neki što nemaju dovoljno radnih navika, nemaju motivaciju, nemaju želju, nisu imali od 7 do 10 sati. Svako ko ima od 7 do 10 sati, to je znači u proseku veoma malo dnevno, ako izdvoji imaće uspeh i nakon prekvalifikacije moći da počne da radi ili da sarađuje sa nama ili da radi na nekoj drugoj platformi. Eto, to je ukratko sve rečeno. Super, hvala najlepše. Ja se nadam da će biti i bit će sigurno, kao što ima već mnogo zainteresovanih, da, jer svako treba da dobije tu neku svoju šansu i ima priliku da dobije šansu da radi preko interneta, da ne mora da ima nikakvo obrazovanje za to, da će sve da nauči od vas. Ne mora, stvarno, mislim, još će biti bolji kurs, bit će drugi predavači, a ja ću se isključivo baviti drugim poslovima, tako da će biti, ja stvarno se radujem tamo. Dragi prijatelji, nadam se da vas zanima ovako nešto i evo, prijavite se, imate website i sve ću staviti ispod videa, a naravno i u komentaru, pa možete da se prijavite. Ilija, hvala najlepše. Mi svi podržavamo, podržavamo projekte. To je stvarno divno da eto, pojavila se osoba koja prati sve novo u Srbiji, nova dešavanja u svetu, sad i prenosi ih i na Balkan, ne samo u Srbiji, nego za Balkan i za sve balkanske zemlje, i će imati ljudi priliku da rade i nauče mnogo toga. Hvala puno, Luno, i radujem se našoj dalje saradnji. Poštujem tvoj rad i iskrenost. Ja mislim da tako, da se iskrenost prepoznaje. Znači, nismo radili kao neki veliki digital marketing magovi, kako bi rekli, prodavali maglu, nego iskreno pričali, iskreno sve sa svima. I, to je najvažnije. To je najvažnije. Za mene je to najvažnije. Hvala najlepše, vidimo se u nekom sledećem videu. Veliki pozdrav iz Londona, iz Novog Sada i sve najbolje. Svaka dobro.